Alibi da se udaš za mene. Ne! Ako nekom treba da se klonite, onda je to had. Ti si budućnost našeg naroda. Vreme je da budeš osoba koja mi je potrebna. I ostanite ovde, ja ću da vidim šta se dešava. Lepo od tebe što pokušavaš da nađeš rešenje, ali ništa još nije rešeno. Ovo zahteva hitnu akciju. Neću ja moći ovo. Trebalo bi nešto da uradim. Imam nešto što će te možda zanimati. Ne treba da se baviš stvarima koje ne razumeš. Potrebna sam vam. Jesmo li u ovome zajedno ili ne? To je bio jedini način.